Blondi i blondi, školski autobus je stigao. Hajde da vidimo njihovu reakciju na to što smo napustile školu. Dijana, tako mi je sramota. Juče smo otišle, danas smo nazad. Blondi, nećemo se vratiti u ovu školu. Samo ćemo da gledamo naše bivše drugare, razumeš? Ajde. Vidi, zečice, tvoje navijačice dolaze. Zečice su cool, zečice su najbolje, zečice će pobediti. Vidi kako su sresne, mislim da nisu ni primetile da nas nema. Blondi, vidim. Devojke, stvarno se pitam zašto Dijana nije u školi. Gde je Čerantast, ja ne znamo. Blondi, wow, pogledaj, svi su u školi danas. Svi su tu, a mi nećemo doći. Ormar puca po šavovima, ali nema šta da obučeš. Dođi brzo. Tražiš super kratku mini suknju ili haljinu koja odgovara tvoj boji kose ili hrabru crvenu. A klasična maxi haljina izgleda tako lepo i pocepane farmerke su veoma udobne. U Dijaninom gradu svi snovi se ostvaruju. Max je u školi, opak i momak takođe, zečice su takođe u školi. A gde je Smajlik? Čudno, rekao je da će doći danas. Zečice su cool, zečice su najbolje, zečice će pobediti. Devojke, može li to malo tiče? Ne mogu da dobijem Dijanu. O moj bože, narode, jeste li videli? Takva sramota. Devojke, ćao, koji čas imamo? Ne sjećam se čak nijesam li u 10. ili 11. razredu. Znaš li bar nešto? Šta se tebi desilo? Devojke, šta pričate? Dobro sam, možete li mi reći koji je čas sada? Narode, vidite! Zašto mi se smete? Šta nije u redu? Jel trend doći u školu bez suknje? Pa vidim da zečice pokušavaju da treniraju, ali ne ide im baš dobro bez mene. I ti zaboravila da obučeš suknju. Kako možeš da zaboraviš da obučeš suknju? Šokirana sam. Ćao, Dijana! Ćao, Smajlik! Smajlik, ne mogu. Dijana, zašto? O svemu smo juče pričali. Dijana, idemo, mani se njih. Smajlik, vidiš, neću da ispadnem smešna. Juče sam otišla, a danas se kao vraćam. To je malo detinjasto. O, Dijana, cela škola te čeka, veruj mi. Smajlik, jel da? Pogledaj ih, zabavljaju se bez mene. Dijana, ako ti ne ideš u školu, ne idem ni ja. Ja sam tvoja BF i sve radim sa tobom. Ako ti ne ideš u školu, ne idem ni ja. Nećemo ići u školu zajedno sva troje. Narode, slušajte, ne biste trebali da bežite iz škole zbog mene. Otišli smo zajedno, tako da ćemo zajedno i pobeći iz škole. Dijana, i ja sam napustio školu zbog tebe, zato se neću ni ja vratiti. Dobro, narode, treba mi vaša pažnja. Nastavniče Mike, da li znate gde je Dijana? Nije nas bilo jedan dan i sad se ne javlja na telefon. Treba da imamo trening, ne možemo ga imati bez nje. Kakve ste vi cheerleadersice, narode, recite im gde je Dijana. Vaša Dijana je zauvek napustila školu. I Blondi sa njom. I Smajlik je otišao sa njom. Nema ih više u školi. Šta? To je smešno. Zašto je otišla? Dijana je otišla zbog Smajlija i svih nas. Moramo da je vratimo nazad. Da, nastavniče. Ali kako? Ne! Tišina, ova škola nije škola bez Dijane. Razumete li? Idite na čas. Doćevala, devojke, Dijana je u nevolji, mi nismo znali za to. Ako se Dijana vrati, ja ću napustiti školu. Imam mnogo više samopouzdanja bez nje. Bez Dijane se osjećamo kao da smo jako lijepe. Da, devojke! Znate kako da budete srećne? Toliko mi je žao nastavnika Majka. Dijana, tužni su bez tebe. Samo nastavnik Majke tužan, ostali su svi srećni. Znaš šta? Jako si pametan. Moramo da smislimo kako ćemo se vratiti u školu, a možda da budem u fazonu... Ćao svima, vratila sam se. Dijana, tvoj povratak bi trebao da bude spektakularan. Svi će biti šokirani. Okej, idemo da razmislimo o tome, ali za sada niko ne bi trebalo da nas vidi u školi. Dobro, Artijom, redi sveske. Narode, bez Dijane je... Tužno. Ne znam, ja se osjećam super. Uradila je pravu stvar što je otišla. Ljada, nisi u pravu. Ova škola se ponosi Dijanom. Ona je kapiten cheerleadersica, treba da je vratimo. Da, vratimo Dijanu. Narode, hajde da glasamo. Ko ne želi da se Dijana vrati u školu?
Ljalja, slušaj me, jesi li luda? Dijana je kapitan navijačica. Škola se ponosi sa njom. Prekini da budeš tako naporna. Ti si u njenoj školi, razumeš li me? Nasija, ne zaboravi da si ti u njenoj školi. Nastavniče majke, ja lično ne želim da se Dijana vrati. A vi, narode... Ne, tužno je bez Dijane. Dosta mi je vas i vaše Dijane. Jeste li poludeli? Sviđa mi se, malo sam se zaljubio u nju. I Smajlju se sviđa, pogodite šta juče otrča za njom. Ostavi me na miru. Nastavniče majke, šta treba da uradimo da vratimo Dijanu? Uradit ćemo sve. Nastavniče majke, danas imamo trening. Dijana je kapitan tima i ne možemo prosto da treniramo bez nje. Narode, kao prvo, ajde svi da je nazovemo i da je kažemo da nam nedostaje. Aha, hajde da je nazovemo, telefon joj je ugašen. Nastavniče, možemo da idemo kod nje kući taksijem. A pustite nas. Ja ću njenoj kući sa vama. Smirite se, nigde ne idete. Zvaću njene roditelje. Želimo Dijanu nazad, želimo Dijanu nazad. Ljudi ne napuštaju školu da bi se odmah vratili. Srećno, Dijana. Da, znaci navoda. Narode, ja ne želim da se Dijana vrati, a vi? Mi to ne želimo. Ja želim nazad. Max, tišina, tvoj smajlik je otišao i uskoro ćeš biti sa mnom. Okej, zato treba da napravimo peticiju koja je protiv toga da se Dijana vrati. Zapravo sam u vezi sa Stelom, kakve veze Smajli ima s tim? Max, smiri se, možemo biti zajedno. Smiri se i, okej, potpiši, Gigi. Ja sam protiv Dijane, ne želim Dijanu ovde. Mary? Zelena, naravno, ja sam protiv Dijane. Mi smo protiv Dijane. Nećemo pustiti Dijanu da se vrati u školu. Narode, jeste li već razmislili o našem vraćanju u školu? Ući ćemo u kafić, uzet ćemo latte i onda ćemo sesti tamo. Otišli smo juče, ali danas se odmah vraćamo. Mi nismo otišli, devojke, vi ste. Zato ste vi otišli juče, a ja sad moram da smislim plan kako da se vratim sa vama. Smajlik, nisi trebao da me pratiš juče. Prekinite da se svađate, tek ste se pomirili. Pomoć, dajte mi pantalone i suknju. O moj Bože, neko je u WC-u. Se odvičemo. Neko me treba pomoć tamo. O, čao. Smajl napolje, zar ne vidiš da ne nosim suknju? A zašto si onda zapomagala? Karina. Šta radite ovde? Dođavala, devojke, vi ste mi spasioci. Smajl, prekini da gledaš. Devojke, zaboravila sam suknju kod kuće. Dajte mi farmerici ili suknju. Ne znam, cijela škola mi se smeje. Karina, ti si luda. Smajlik, pomozi drugarici, daj mi farmerice. Trebaju suknje, devojke, tako da ne. Devojke, molim vas, dajte mi suknju ili farmerice. Znam da imate još odeće. Cijela škola mi se smene, mogu da idem na čas. Molim vas. Okej, Karina, pomoći ću ti, ali ti si zapravo Smajlikova drugarica, tako da bi on trebalo da ti pomogne. Smajlik, idi u sučionicu, tamo ima žuta suknja. Okej. Donesi je. Dođavala, Karina, ne mogu da zamislim kako si došla do škole. Vama je smiješno, ali meni nije. Smajl, požuri. Dođavala, tako sam zabrinuta za Dijanu. Jako nam nedostaje. Nastja, ne brini, smaću roditi sve te prave. Narode, nemojte nigde ići. Skupljamo potpise ljudi koji ne žele da se Dijana vrati. Gde da se potpišem? Ovde. Ljalja, ti si jedna od nas. Narode, zvono zvoni, to znači da pauza sada počinje. Premi da iznenadimo nastavnika majka sa našim dolaskom. I razočaramo sve učenike koji su protiv nas. Narode, hvala vam puno za suknju, niko mi se više neće smijati. Sad mogu da idem na čas. Karina! Smajlik, molim te reci tvojoj drugarici Karini da prestane da nas prati. Narode, možemo li biti drugari? Vi ste jedini koji su mi dali suknju, molim vas. Stani, neće biti drugarstva. Dijana je moja drugarica, ne može da ima druge prijatelje, razumeš li me? Hej, Blondi, Katarina, molim te izađi, smišljamo kako se vratimo u školu, nemoj nikom reći da si nas videla, molim te. Okej, Karina, idi pridruži se drugim učenicima kao da se ništa ne dešava, nikome ni reč. Okej, razumem, moja usta su zatvorena, narode, najbolji ste. Dakle, Blondi, zašto ne počnemo da se pripremamo? Vreme je. Dijana, u vezi smo već 7 meseci, imam poklon za tebe. Smajlik, tako slatko, ali 7 meseci je tek za 2 nedelje. Da, Dijana, za 2 nedelje, ali moj poklon tako dobro pristaje situacije, pokažite mi ljubavnim učenicima ko si ti.
just dancing in the middle of the crowd. There was something about you cause you got stuck in. Blondi, ovo je haljina od koje sam toliko dugo sanjala. Smajlik, zašto si je kupio? Okej, Dijana, radit ću sve za moju princezu. Dijana, hoćeš li stvarno tako ući u toj ogromnoj haljini? Smajlik, ti si najbolji, hvala. Dijana, ne želim da budeš tako dobro obučena. Blondi, ti ćeš super izgledati. Obuci ovu plavu haljinu od velura. Stvarno, mogu da je nosim. Hej, devojke, čekajte, pustite mene da prvo izađemo, onda se presvučite. Spremne smo za 5 minuta. Da, narode, što želite? Jedemo. Da jedemo. Samo sekund. Max, gde je Smile? Ne znam, verovatno je negde sa Dijanom. Osjećam se čudno bez Smailija. Dakle, Dijana je otišla, a onda Blondi, a onda i Smile? Bad boy, šta hoćeš od mene? Smile je tvoj brat, ti bi trebalo da znaš hoće da se vrati ili Max, ne. Max, ti uopšte nisi u toku, ja ne pričam sa Smailijem. Narode, skupljamo potpise. Potpise za šta? A da nabavimo sofe u školi. Da, potpišite. Sofe su da. Cool. Imamo ih. Dijana se neće vratiti ovde. A hoćemo picu, ajde. Devojke, vaši roditelji su mi rekli da vam ne dam picu. Kaša, devojke, kaša. Šta treba da potpišemo? Sofa? Da, hoću sofu, veliku sofu. A tu, Kostja, potpiši. Imaćeš sofu sa 3 sedišta. Devojke, ja danas iskreno ne bih trenirala. Šokirana sam, tako je loše bez Dijane. Devojke, prestanite da brinete, nastavnik Mike je rekao da ćemo je vratiti. Nastavnik Mike može da kaže šta god. Dijana može da misli za sebe, htjela je da ode i otišla je i neće se vratiti. Zašto budite u mene? Izgledaš bolje u suknji. Nemoj da brineš, bolje ovo potpiši. Potpis za sofe i meka nameštaj u školi, da. Čekajte, devojke, hoću prvo da pročitam. Cijela škola je protiv toga da se Dijana vrati. Devojke, jeste li ozbiljne? Svi su potpisali. Aš, i slušaj, ti si protiv nje također. Ti si Smajlikova drugarica, zar ne? Šta će ti Dijana? Samo potpiši. Ja neću ništa potpisati, bez obraznice. Dobro, narode, ustanite i spremite se. Uskoro krećemo. Gde idemo? Još nismo jeli. Narode, idemo kod Dijane kući i pitaćemo je da se vrati u ovu školu. Ne. Fuj, ne. To. Nastavniče Mike, šta će vam Dijana? Uvek kasni na vaše časove. Dobro, ljaja, smiri se. Hej, školo, vratili smo se. Jesmo shvatili da bez nas ova škola nije škola. Pozdravite naše učenike. Nastavniče Mike, izgleda da nigde ne idemo. Ne. Dijana, vratila si se. Devojke, izgleda da ćemo da imamo trening danas. Dijana, drago nam je što si se vratila. Tamo smo ti krenuli u posetu. Mi smo skupljale pare da ti kupimo tortu. A Ljalja nije htjela da se vratiš. Zelena, stvarno si koza. Samo sam shvatila da ne mogu da napustim ovu školu jer je tu moj tim zečica. I moj tim žaba. Blondi, zašto si se ti vratila? Da, nažalost, sve kao i pre. Narode, hajde da napravimo žurku da proslavimo naš povratak. Narode, sada ćemo imati žurku da proslavimo naš povratak u školu. Ne mogu da ostavim svoje zečice nikada. Lajkujte, subscribeujte se i kliknite zvono. I još jedna stvar, Smajliku više ne smeta što se družim sa Blondi. Narode, smeta mi. Smajlik, ćao svima. Smeta mi!